Koliko dugo sam bio u onoj sobi? U redu, hajde da počnem iz početka. Šta je poslednje? Čega se sećate? Ja sam iz policije. Pokušavamo da vas identifikujem, ali ne znamo vaše ime. Da li vam ovo nešto znači? Razgovarali smo malo, prisjećate se. Spavali ste na klupi. Kako se zovete? Smirite se. Zašto ja? Šta ste mi uradili? Ko ste vi?